Ovo vam je moj legendarni pribor koji se nosi u školu, znači peratonica na prvo mesto, onda idu olovke, znači ova olovka što ima gumicu na kraju, to jest bolje da imate dve ako slučajno jednu izgubite. Naravno, treba vam prava gumica, moj savjet vam je da uzmete dve pošto ćete jednu sigurno izgubiti. Treba vam neka opasna torba, ali nemojte neku tešku zbog vaših leđa. Ja, kad pogledam ovo, ova mi liči na neku profesorku iz matematike ili srpskog jezika. Likovno, ako imate, uzmete za taj dan sve što vam je potrebno. Da je ovo bilo moje vreme, ja bi uzimao ovu fake ruku i zezo bi se sa drugarima u školi sigurno. Pogledajte Bugijevu tužnu facu. Vi lajkujte video i napišite mi šta vi nosite od pribora.